Hallo. Hey. Waar raad je eens? Ejo, precies zo. Imam malu pomoć. Novu igračku. Robot usisivač. Da ih već ima raznih i nisu tako retki. Ovo je moj i nije neka prepametna tehnologija. Više kao kad bi ugradili usisivač one utiče igračke što se sami okreću kad udare u zid. Rumbe, Philipse, to uključiš na Amazon Alexa ili Google Home i usisivač se sam uključi i automatski odradi posao. Alexa, usisaj kuću. Sorry, I'm not sure about that. Ne zna srpski. Oni skuplji imaju gomilu senzora. Mapira prostor, pamti gde je šta po kući, pa se onda zavlači, obilazi. Ako te iznervira, ispremeštaš nameštaj, pa nek mapira ponovo. Samo, opasna je ta veštačka inteligencija. Usisivač ti to vrati. Dok si na Skype-u i razgovaraš s važnim klijentom, samo krene da zuji oko tebe. Ili se dogovori sa pametnim frižiderom, pa te otruju, pa onda uopšte ne mora da čisti za tobom. Inače, na laminatu pokupi puno toga, na tepihu nije tako ubedljiv, ali ako setim svaki dan da ga uključim, dovoljno da obrišem po potrebi i jednom nedeljno usisam ćoškove i tog da ne može da dohvati. Ovo je uporan i dosadan. Neće da te obiđe. Ne odustaje, mora baš tu da usisa. Čuka u tebe, dok se ne pomeriš sa sve stolice da može da završi taj deo, pa ide dalje. Sviđa mi se uređaj, stvarno je koristan. A nažalost žena koja sebe uzdižu gunđanjem kako za muškarcima stalno mora da se čisti i sređuje, to vreme prolazi. A i hranu umem da spremim sam. Morat će malo da porade na drugim talentima. Ćao! Šta radiš? Evo, usisavam. Hvala.